Imam 68 godina i već 10 godina bolujem od angine pectoris. Kako da razlikujem uobičajeni angiozni bol od infarkta i kada moram da pozovem hitnu pomoć? Danas se preporučuje da bolesnici koji imaju anginu pectoris, ako dobiju produženi bol u miru koji traje duže od 5 minuta, pozovu Zavod za hitnu medicinsku pomoć i oni mogu da uzmu jedan nitroglicerin da vide da li će bol proći. Ako ne prođe u roku od 5 minuta, mogu da uzmu još jedan i ako ni tada ne prođe u sledećih 5 minuta, mogu da uzmu još jedan, znači 3 nitroglicerina u seriji mogu da uzmu i da se vidi da li će bol proći. Za to vreme će stići i ekipa hitne pomoći, snimiti EKG, utvrditi da li se radi samo o anginoznom napadu ili se radi o početku srčnog udara. Za razliku od ovakvog bolesnika koji ima anginu i kome se dozvoljava da proba sa nitroglicerinom, kod bolesnika koji nisu imali anginu i ranije nisu uzimali nitroglicerin, njima se ne preporučuje da sami probaju, već oni treba da pozovu hitnu pomoć i sačekaju da ona dođe i odmah uspostavi dijagnozu sa snimanjem elektrokardiograma. Ono što je dobro kod akutnog srčanog udara, koji je ozbiljan, običan EKG odmah uspostavlja dijagnozu i na osnovu te dijagnoze ekipa hitne pomoći odmah može da proceni da li će na licu mesta, kod kuće ili na mestu da se akutni srčani udar odigrava, dati terapiju, lek koji rastvara tromb, ili će bolesnika transportovati u najbliži centar.